Mastimo tepsiju. Mastimo pile. Ovo ovako kako jest, ide da se peče, a mi se vidimo u nastavku. Znači ljudi, pile se peče, stavili smo da se peče pile, ovdje smo sve pripremili brašna koliko nam je potrebno. Na ovo brašno dodajemo 2 kaškice soli. Što 2? Zato što mi ova sol nije mi ljudi uopšte slana kako treba da bude. Kaškica vegete, ovog bibera, germi. Pa će vam reći, nisi pravo. Jel da, Jana? 100%. A krali te 180 raza. Nisam, mi se i ne kupamo i ne peremo ruke, znaš. Ну, конечно. Не купаемся, не стираем, ни руки, ни вообще. Ovo bi ovako trebalo nekako da bude. Ja se nadam da će izbast barem približno ko što mi je gospođa dala recept. Ovo dobro da okapa. Je zvuče, braćo milo. Ljudi moji, sad idemo ovako, vidite kako. Bravo. Sad to i ovo ide na pečenje samo 20 minuta, ništa više, 170 stepeni. Vidimo se u nastavku. Masnoća od pileta se ne baca. Nešto najukusnije kad odlomite ovaj ljev i umočite tu i vidimo se. Ljudi moji, gledajte ovi ljepote. Gdje je ona četka što sam ja imao pa mažem ovako koronu? Ljubav Bože dragi. I zatvori sobu, ostavio sam otvorenu. Sad šta njoj treba uraditi? Jednu jako bitnu stvar. A to je... Uzmamo ovu. Nemoj, molim te, Jana, naći polako, dobit ćeš.